Malo pažnje, molimo vas, za neke najzad dobre vesti. Gospođu Anu muž je izveo na opersku premijeru za 40. godišnicu braka. Jeleni je prvi put neko poslao cveće. Naravno, izaći će s Markom. Milan je oslabio 3 kilograma od kako ima novo prevozno sredstvo do posla. HVB banka integrisala se sa Unicredit bankom, najvećom u centralnoj i istočnoj Evropi. Dakle, ima dobrih vesti.